Milan Nikolić iz Ano po dolgem času ponovno v naši družbi in z veseljem seveda javljam, da prihaja tudi v Slovenijo, da bo gostoval pri nas in sicer 6. in 7. aprila v Medvodah in v Kopru. Milan, lepo pozdravljam. Kopar in Medvode. 6. je Kopar, 7. je Medvode. Tako je, to je natančno. Milan, kako si? Dolgo časa se nisva družila in me zanima, kako si. Živ i živim, što je najbolje. Godine prolaze, a postao sam mlad tata. To je najveći događaj u mom životu od kad nisam u Sloveniji. Baš se radujem ponovnom druženju i viđenju sa starim prijateljima, upoznavanju novih. Znači, vidimo i sami šta se dešava. Sve se više steže obruč oko nas, svetlih, duhovnih. Vidimo šta se tu dešava, ali izdržavamo i ide to dobro. Biće to dobro. Nije to optimizam, to je sve zasnovano na znanju. Dosta sam istraživao i ako mi dozvoliš pre nego što bilo šta počnemo da pričamo, da kažem najnovije moje istraživanje, vezano je za srpski jezik, ali ja to vezujem u osnovi za sav naš jezik, nek to bude slovenski, nek to bude, jer znamo da imamo skoro 15.000 sličnih istih reči u našem govoru. Dobio sam zadatak od čuvenog profesora doktora Srbe Brašovana iz Čikaga, koji je bio prošle godine moj gost, ginekologa, kušarik, doktor ajurvedske medicine, čovjek od 80 i skoro 90 godina koji i dalje radi. Bio je sa čuvenim ovim američkim istraživačima Greg Bradenom i ostalim koji su radili numerologiju slova DNK koda čoveka, nukleoida, znači adenin, citozin, tijanin, guanin, ADGTC, i 4 hemijska elementa vazduha. Azot, kiseonik, ugljenik i vodonik. I onda su te brojčane vrednosti prebacivali na slova preko 4 svetska jezika koji oni smatraju kao najstariji. Sanskritski, feničanski, hebrejski i arapski. I onda su dobili odgovor: Bog je večnost u nama. Srba me je zamolio da ja to vidim preko starosrpskog, s tim što ovde u Srbiji ne znam koliko ljudi govori starosrpski, to je naš problem. Ne znam, ja Srbicu imam staru, ali brojčane vrednosti mi ništa ne vrede. Imam tu moju vinčarsku kabalu koja je u stvari matrica brojeva našeg jezika. I meni je bilo potrebno 1 sat da vidim šta piše u genetskom kodu brojčanih vrednosti, koje to reči pripadaju našem rodu. Šta je to zapisano u genetskom kodu našeg roda i u hemijskim elementima kako ih mi zovemo. Dobio sam odgovor: čovek je hram Božji. Neko kaže to je srpski. Možda je srpski, ali mi svi istim jezikom govorimo. Da li je to malo različita gramatika, da li je neka red drugačiji. Ako su oni pronašli u 4 svetska jezika, ja sam pronašao u srpskom jeziku šta znači, verovatno postoji u svim jezicima. Oni to zovu neko tumačenje kao geometrija, tako to oni nazivaju, da ti možeš brojčane vrednosti. Međutim, istina je da čovjek kada se poveže sa dušom i duhom po vertikali, on jednostavno otvara mu se sve. Godinama sam radio da ljudi znaju, znači ja već imam svesku ispisanu sa velikim brojem reči i njihovim brojčanim vrednosti. Pa mi je bilo veoma lako da dođem do tih vrednosti. Ono što je veoma zanimljivo, da i u brojčanim vrednostima slova nukleoida DNK koda i u brojčanim vrednostima slova hemijskih elemenata pojavljuje se broj 22. I u jednom i u drugom. A broj 22 označava kosmičku svest ili božansku svest. Prema tome, samo otkrivanje svega ovoga što dolazi, to su novosti u čovečanstvu, dokazuje buđenje čovečanstva.
dokazuje buđenje čovječanstva i dokazuje ono što već godinama pričamo. To što sad još nama ne izgleda tako u većini slučajeva, što gledamo sve crno oko nas, pa to jeste posljedica razaranja celog ovog sistema koje mora da ode. Ovaj svet je konačnost i on mora u jednom trenutku završiti. Što to ne znači završetak života. Jer kosmička energija i kosmos uopšte i Bog, ajde kako god hoćemo, uvek podržava život. Samo što se život menja. Tako da smo mi sada u procesu evolucije i to je ono što ću doći da objasnim ljudima u Sloveniji na jedan svoj način. Da li će to neko prihvatiti ili ne, moje je da širim tu misiju ljubavi. Pa ljudje to čakajo, ljudje to želijo, ljudje to potrebujejo. In hkrati, kako še vedno smo ujeti v to življenje, v ta sistem, v te okoliščine. Tukaj bi te prosila za komentar. Davno sam zapisao, a to su izgleda i drugi rekli. Svetlost se iz tame rađa. Svetlost se iz tame rađa. Da bi se svetlost rodila, potrebna je tama. Tako da je to jednostavno. Imao sam i to predavanja vezana za sazvežđe bika koje se nalazi na našim područjima. Pazi, to je veoma vezano za Sloveniju gore i za Alpe, pošto je u stvari kao treće oko bika, ili ajde samo teme bika, sazvežđe nalazi upravo na vašim područjima. I tamo su krenule te velike vode. Prošle godine. Mislim, svi su pričali o nekim raznim HARP sistemima, te ovo, te ono, a niko nije pričao o Jupiteru koji je ušao u sazvežđe bika i koji donosi novu kišu i donosi u stvari etar, donosi novu vodu. Znači, eto, dragi moji Slovenci, vi ste nalazili na izvoru. Prošle godine 24. maja je Jupiter ušao u bika, a izlazi 16. maja ove godine. Znači, u to vreme dolaze nove vode. I u stvari te nove vode koje su donele, nažalost, donele su velike poplave tamo i katastrofe, to se videlo, ali one su donele nove vode. Čovjek je nova voda. Znači, mi ne znamo da pratimo prirodne procese. To je naš problem. I zato nama tama izgleda gusta. A svetlost ne vidimo. Zašto? Zato što ne znamo prirodu. I to je ona priča što ja želim da kažem. Nije važno obrazovanje toliko koliko je važno samoobrazovanje. Obrazovani sistem koji je napravljen, školski sistem, stavlja ljude u jedan kolosek, na jedan put. A ljudi ne mogu da budu svi na jednom putu. Važno je samoobrazovanje. A samoobrazovanje je u stvari vaspitanje. Vaspitanje čoveka dovodi do širine pogleda. I on počinje da shvata. On dobije kulturu života. A kultura, to nije latinska reč, samo značenje latinske reče poštovanje, negovanje, tradicije i ostalo. Kultura je u stvari proces u kome čovek ostaje trajno vezan sa prirodom, sa božanskim. To je problem današnje civilizacije, što ne može da poveže te dve stvari. Kad poveže te dve stvari, njemu će biti mnogo jasnije šta se sve dešava oko njega. I doneće mu mir. A kad mu donese mir, donosi mu i znanje. Donosi mu u stvari slobodu. A sloboda ide ka znanju. Zato moramo res te preizkušnje, katerim smo vsi izpostavljeni, res prejemati kot blagoslov in jih videti, prepoznati drugače na novo. To je tista olajševalna okoliščina, kljub temu, da so mogoče težki časi, a ne? Da, govorim već odavno da je ovo vreme da je čovjek ostao jedan na jedan sam sa sobom. Njegova duša sa Bogom. Da li će on vratiti se onome što ga je stvorilo? I nažalost, veliki problem čovjeka što odbija duhovno i vezuje se duhovno samo za dogme, a ne vezuje se za ono pravo duhovno. Duhovni put svakog čovjeka je lični put. Prema tome, došli smo do kraja civilizacije gde ostajemo jedan na jedan sami sa sobom, sami sa Bogom. Ko će njemu ostati i ko će njemu verovati. I sada, ako ulazimo u razne filozofske
rasprave. Svako će tumačiti na svoj način, ali ajde da ih potpuno zaboravimo. Ajde da slušamo šta nam govore mlada deca koji su se tek rodili. I šta pričaju ona? Pa svi pričaju o Bogu. S tim što deca pričaju na razne načine kakav je Bog. Oni to smatraju da je to jedna kosmička sila koja je univerzalna, čista ljubav i samo ljubav i ljubav i ljubav i ljubav. Pa ako to deca govore, bez dana škole, nego čim su progovorila, počeli su o tome pričati. A ona su došla od nekud, stvorene su od nekud, njihove duše su došle od nekud, pa oni znaju. Zašto njih ne slušamo? Znači, ako imate sumnju u bilo koga koji vam priča, znači, iskušenja jesu. Svi smo ostali jedan na jedan i svako čisti ne samo svoju karmu, svoju prošlost, reći će neko, pa karma je hinduističku u redu, ali ja ću ovako govoriti. I u našem selu, a ja mislim i u Sloveniji i bilo gde se govorilo, ćeri moja, nemoj da se udaš za ovoga, njegov deda bio takav, bio lopo, bio ovo. Pa to je karma na slovenski način, je li tako? Znači, znali su ljudi šta su njihovi preci činili. Mi smo trenutno najbolji proizvod svih naših predaka. Jer su oni svi u nama. Znači, vreme je kada ćemo kroz naše iskušenja bukvalno očistiti sve što su naši preci uradili. Zato su danas iskušenja velika. Zato su danas iskušenja velika i ljudi greše. Ne stavlja Bog pred nas iskušenja. To nečastivi, a Bog nas čeka da ih shvatimo, da ih razumemo. Da razumemo prošlost. I zato stalno govorim, i to je moja misija, jeste putovanje po svim tim bivšim republikama stare Jugoslavije, gde me ljudi razumeju, hoću da kažem, gde razumeju moj jezik. I po inostranstvu. I zato je velika posjeta, jer su ljudi napokon shvatili. Dosta je svega. Dosta. Želimo mir. Želimo nov život. Želimo život pun ljubavi. Sve više i više ljudi takvih. Naravno, postavit će se pitanje i vedska kultura i velike kulture su govorili da svi ljudi nisu ljudi, odnosno da nemaju dušu. I to je nešto što ćemo mi napokon priznati i shvatiti i ne samo poverovati, nego vidjeti svojim očima, a mislim da već počinjemo da vidimo. Da svi ljudi nisu ljudi. Jer takvo ponašanje, kada vi znate da je čovek hram Božji, napadati hram Božji nije napadati čoveka, nego napadati samog Boga. Zato je jako važno ovo što sam na početku rekao, da ljudi shvate. Čuvati sebe, poštovati sebe, ne kao sebe kao ličnost, nego kao hram božanski. Tako isto poštovati i druge. Postaviti na tu osnovu život, sve će se promeniti. Kaže kako? Prihvatanje. Prihvatanje. Prihvatite ovo što dolazi. Energiju etra koja dolazi. A ljudi je već osjećaju. Vibracije su jake i moćne. Kažu, ništa se nije dogodilo. Ne, nije da se ništa. Kaže, Milane, rekao si stiže strašan udar i ostalo energetski. Pa kaže, nije se desio. Pa ne čitaš, druže moj. Niste pročitali. Slagali su vas. Čitao si za har, pa nisi slušao za energiju iz kosmosa koja je došla i donela takav solarni udar da je Aurora Borealis bila i u Sloveniji, i u Hrvatskoj, i u Srbiji, a ne samo na severnom hemisferi. To je bio toliko stravičan udar energije da su bukvalno stanice nisu mogle da izmere tu količinu energije. Mislim, če tega kdo ni čutil, ne občuti, če ne ve, o čem govoriš, potem pač ostanemo brez besed, ne? Da. Mora da se osjeti, mora da se prihvati. To je ono što ja stalno govorim, sloboda jeste mir, ali mir jeste prihvatanje
da ti prihvatiš ono što dolazi. I onda kad prihvatiš sve to, ti ćeš da osjetiš tišinu u sebi. A ta tišina je snaga. Snaga čovjeka je tišina u njemu. To su svi sveti ljudi govorili. Mir i tišina, to je sloboda. Ako se ti boriš za slobodu i stalno nešto, ti nemaš slobodu. Ti si stalno u... Ovo je krajnja bitka duhovnog plana, duhovnog nivoa. Mi moramo da se oslobodimo fizičkog, materijalnog sveta, da je sve u materijalizmu, Ne, ovo je sada duhovna igra, duhovni skok gde čovjek mora na duhovnom planu da se podigne. Kad se duhovnom planu svesno se menja. I svet se menja, sve se menja. Ja, in prav je, da o tem govorimo in tudi, če se ponavljamo in tudi, če tolikokrat to rečemo, vsakič je nekaj novega zraven, vsakič je doživljanje novo in dokler res ne pride to v nas, bomo o tem govorili. Milan, hvala ti. Kmalu prihajaš, torej 6. aprila v Koper in 7. aprila v Medvode, se bo izpisalo tudi na vrhu ekrana. Nije samo predavanje, Tajo, nego i druženje. Da. Jer mnogi ljudi, ja znam da jednostavno nemoguće, ljudi moraju da me shvate, nemoguće da po 6-7 sati držim predavanje i da razgovaram sa svima, ali posle predavanja uvijek neko želi nešto da me pita. To je jako teško koncentraciju držati. Zato smo sad ovog puta odlučili da imamo jedno druženje pre, ne znam tačno kako, pre ili posle predavanja, ne znam kako si ti to organizovali. Pre predavanja, 3 sati. Tako da ću ja, ljudi moji, poneti ovu moju energiju odavde, pa ću izdržati, ali slobodno dođite da razgovaramo o svim temama, o ličnim temama. Nedavno sam imao i jedno celo udruženje iz Ptuja, koje je o deci sa visoko senzibilna deca, tako da ima dosta poziva iz Slovenije i stvarno jedva čekam da sve njih vidim i da se družim. I da porazgovaramo o ličnim stvarima koje možda i ne mogu da se još javno izgovaraju. Super. Milan, vse informacije so tudi pri meni, tako da se lahko obrnete name. Hvala ti, kmalu se vidiva in veselim se, da pripraviš eno res močno duhovno predavanje na temo duhovnega človeka modernega časa. Torej, duhovni človek modernog časa. Radujem se. Vidimo se taj uskoro. Vidimo se, drugari.